40 godina meštani Osonice čekali su na put i napokon ga dobili. Dok su svakodnevno vozili do grada po kraterskim rupama, imali su samo jednu želju, da dobiju 5 kilometara novog asfalta, ali čim su krenuli radovi, apetiti su narasli. Za metar ili dva koliko bi na pojedinim mestima trebalo da se proširi trasa, vlasnici zemljišta su počeli da postavljaju uslove. Od nasipanja puta do livade, do proširenja prilaza kući, kopanja kanala za odvod vode, do mesta gde žive i tome slično. 10 puta za nepunih mesec dana lokalna samouprava izlazila je na teren kako bi rešavala čuvena srpska posla. U takvim uslovima gotovo je nemoguće raditi, a takođe je pitanje da li zbog pojedinaca Ivanjica u budućnosti treba da ostane bez kapitalnih investicija. Non stop imamo velike probleme sa imovinsko-pravnim odnosima, to nas prati još od Pridvorice Devića, od Crvene Gore Međurečja, evo i ovde razna potraživanja ljudi, razne ucene ljudi da bi se put nastavio. Trudimo se stvarno da pošaljemo jednu sliku da smo ozbiljni, da smo spremni da prihvatimo sve investicije i uvek dođemo do problema meštana koji ovde žive. Rešili smo i ovaj problem, u najavi vjerojatno će biti još problema, očekujemo da će ljudi tražiti nešto mimo ovog puta, da im se prokopa put u livadu, da se podaspe put do kuće, da se uradi nešto što nije planirano ovim projektom. Mi smo se trudili ranije da ljudima izađemo u susret, da nasipamo puteve, ali mislim da je dosta stvari sa strane građana koji su nam to uradili, svima nama stopirali radove, da moramo svi da izađemo, da razgovaramo, da uradimo nešto što je manje više realno. Njihovi potraživanja stvarno nije u redu i ne šaljemo lepu sliku prema ljudima koji su novac dali za ove putne pravce. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture izdvojilo je 1,5 miliona eura za ovaj putni pravac, a većina Osoničana pokazala je dobru volju i već na početku pomogla u samom raskresu rastinja, no uvek ima onih koji bi želeli hleba preko pogače. Nije problem nikakav da ljude obeštetimo kada je to realno obeštećenje, kada nekome uđemo u posed gde ima neku bilo koju poljoprivrednu kulturu, ako nekome se nađe kuća na putu, ali za neke nerealne zahteve da ima malo razumevanja i prema ljudima iz Ivanjičkih puteva i prema nama iz lokalne samouprave i Vladi Republike Srbije koja je ovaj novac dodelila Ivanjica se ovaj put uradi posle više od bezmalo 40 godina. Danas u 18 časova imamo sastanak u Nikolinom potoku, skretanje za Krtinice. Izvesno je da na proleće možemo dobiti novac za kompletnu sanaciju vodotoka drugog reda. Vrednost radova još uvek nije završen projekat, jer ne možemo poslati geometra da urade premer, ne možemo završiti projektnu dokumentaciju bez imovinsko-pravnih odnosa rešenih i njihove saglasnosti, ali vrednost projekta paušalnom procenom od 40 do 50 miliona. Tako da se nadam da ćemo danas imati još jedan rešen slučaj imovinsko-pravnih odnosa na Nikolinom potoku i da ćemo naredne godine moći njega da sredimo kao što smo radili Topalski potok, jer kad se desi bujična poplava, znate sami da na magistralnom putu imamo ko zna koliko kamiona, šuta i rizle koje potok izbaci. Ovo nije jedinstven slučaj na teritoriji Ivanjičke opštine. Problemi oko imovinsko-pravnih odnosa zastupljeni su gotovo na svakoj deonici puta koja je do sada rađena, pa je zanimljivo i napomenuti da je deo trotoara u naselju Lug ostao neasfaltiran, jer sa čovekom u čijem je vlasništvu tih par metara nije bilo dogovora. Za primer su meštani koji žive na potezu Grabovica-Bela Crkva.